Sve više tineđerki uzima pilule za dan posle. Mogu li se one piti često ili se na taj način ugrožava zdravlje? Da li se time umanjuju šanse i za to da devojka kasnije postane majka? Sve to će nam razjasniti ginekolog dr. Vanja Milošević. Dobro jutro, doktor, i hvala što ste danas naš gost. Hvala na pozivu. Pilule za dan posle deluje da su sve popularnije. Nažalost, popularnije može se tako reći. Kažite nam kako one deluju inače? Kako funkcionišu? Šta one rade organizmu? Pa, samo ću na početak, samo jednu malu digresiju. Kada pričamo o toj neselektivnoj upotrebi lekova, uvek se setim one čuvene pametne misli, a to je da sve što nam je dostupno uvek nam nije od koristi. Kada su hormonske tablete ili hormonski lekovi, obazrivost treba da bude još naglašenija. Plašim se da smo i ovom rečenicom tablete za dan posle ili jutro posle, kako već. Neki doktorki ih zovu tabletice, neki plan B. Minimizirali njihov značaj i ulogu. Naime, svaka hormonska, pre svega, da nazovemo urgentna kontracepcija, kao što se u ovom slučaju radi o ovim tabletama, može i da napravi ozbiljan problem kod svake pacijentkinje. Pošto se ovde radi uglavnom o mladim ženama ili devojkama koje su tek zakoračile u život, a posebno taj reproduktivni period života sa hormonskim nesnalaženjem, znači jednim hormonskim disbalansom u samom začetku, plašim se da bi efekt ovakvog neselektivnog i uzimanja na svoju ruku bio još dramatičniji kod drugih žena. Plašim se i tu da robujemo pre svega nepoznavanju onoga o čemu pričamo. U mnogome smo i mi kao struka kumovali, jer ne govorimo vrlo jasno i precizno kako se od nas očekuje. Iz hiljadu razloga, neću da ulazim, farmaceutske kuće su taj lek napravili zbog nečeg što je sasvim drugo, a to je da kod stanja kada su u pitanju bili odnosi koji nisu bili na dobrovoljnoj osnovi, pitanje incesta, čak i nekih stanja koje su kontraindikovane sa trudnoće. Mi smo sad došli u situaciju da mlade devojke na svoju ruku, bez saveta, što je najgore, svog lekara, svog ginekologa, uzimaju te lekove onako nekontrolisano. E sada, kada pričamo o tom uzimanju lekova, prvo rekli ste bez saveta sa lekarom. E sada, da li neko može da stigne da se posavetuje sa lekarom ako je to predviđeno za dan posle, dakle u roku od verovatno 24 sata? To je prvo pitanje, a posle ćemo da razradimo kakve inače posledice može da ostavi. Evo, u startu ću reći, pošto se uglavnom radi o dobrovoljnim odnosima koji nemaju vremena za planiranje i sve ostalo, onda dođemo u taj paradoks da ne bi mogli da stignu da se nakon toga posavetuju pre svega sa ginekolozima. Ali zato ja insistiram na tim adolescentnim ginekološkim ordinacijama gde će ti mladi ljudi pre svega da dobiju informacije mnogo pre nego i što stupe u seksualne odnose. Jer ne zaboravite, ovaj vid urgentne kontracepcije je na bazi sprečavanja ovulacije, jednog fiziološkog procesa koji se dešava u organizmu jedne mlade žene. Ako u startu dođemo do toga da smo sprečili tu ovulaciju, posledice uzimanja takvog leka mogu da budu kratkoročne, a to je da sledeći ciklus ili onaj do njega ne bude onda kada treba, da ga možda uopšte i nema. A druga stvar, još mnogo gora, je ovo što ste rekli, da to bude možda nešto vrlo ozbiljnije kasnije kada dođemo u situaciju da lečimo taj sterilitet i tu neplodnost. Hajde da nam kažete jedno i drugo. Da li može da dovede do nekog steriliteta kod mladih devojka da toliko utiče? To znači, izvinjavam se, ako se uzme jednom ili ako se to uzima više puta u nekom periodu, pa to može da dovede? Evo sad ću vrlo slikovito da objasnim. Ne može doktor da kaže da to nije toliko strašno, a onda u drugoj rečenici da kaže da to može da koristi samo jednom, eventualno dva put godišnje. Znači, sama činjenica da je nešto što ne možete više od dva puta da koristite u životu ili u godini, znači koliko je ozbiljno i koliko je taj lek opasan. Rekao sam u startu, vrlo je opasno koristiti hormonske lekove bez pre svega jedne ozbiljne konsultacije sa svojim ginekolozom, jer ne zaboravite, hormoni u našem organizmu kontrolišu rad ozbiljnih i velikih organa.
u ovom slučaju jajnike. A kako oni funkcionišu? Oni funkcionišu, ovi lekovi, tako što sprečavaju da dođe do ovulacije. Da objasnim vašim gledalcima, ovulacija je proces koji dovodi do prskanja folikula, to je oslobađanje jajne ćelije. U slučaju kad imate nezaštićeni odnos i došlo do prodiranja spermatozida, sistem leka i delovanje tog leka je da spreči spajanje jajne ćelije i spermatozida. Znači da nemamo zabludu da može da dođe do sprečavanja već formirane trudnoće ili mi, kako to kažemo, kada već dođe do fertilizacije ili ono što još mnogi žene misle da on može da spreči i tu nidaciju. Kada je već došlo do fertilizacije, da se embrion usadi u zid materice. Znači, a da li, ako se jednom uzme, da li može da utiče, rekli ste, možda sledeći ciklus neće postojati ili će se poremetiti naredni 1-2, da li može da dođe i do poremeće uopšte ciklusa u budućem periodu? Pitajte, uglavnom, ja volim da budem vrlo slikovit, pitajte sve žene mlade koje su koristile te lekove i napravite jednu anketu, pa će one same reći koliko njih je kasnije, uprko savjetima ovima koje je dobio od nas, imalo problem sa tom redovnom menstruacijom. Ne zaboravite, menstruacija je ključni moment u reproduktivnom zdravlju svake žene. Menstruacija i ovulacija. Ako to na izvestan način poremetite, jer vi, način delovanja ovog leka je upravo to, da spreči ovulaciju i da spreči menstruaciju. Samim tim ste već ugrozili to reproduktivno zdravlje. I ono što je još i najvažnije, u situaciji kada imate mnogobrojne načine kontracepcije od korišćenja prezervativa, koji vas inače štiti od seksualno prenosivih bolesti, do jedne ozbiljne kontracepcije koju pijete svaki dan, koja nije toliko urgentna i hitna, koja ne ugrožava u toj meri. Jer ne zaboravite, u ovom slučaju se radi o velikoj koncentraciji hormona. Izuzetno većoj od one koje se nalazi u običnoj kontracepciji. Tako da je učinak mnogo, mnogo ozbiljniji. I ono što mi se čini nekako vrlo potrebno da kažem, da ja u ovakvim situacijama uopšte ne optužem te mlade ljudi. Oni žele da reše svoj problem, a mi smo tu kao struka, vi kao mediji, pa možda i farmaceutske kuće i apoteke, jer prošetite samo na potezu oko Kalenić pijace pa ćete vidjeti jedno desetak apoteka. Ja se uvijek pitam, jesmo mi stvarno toliko bolesni ljudi da nam treba apoteka na svakom ćošku? Možda ona situacija da nekada se neki ozbiljni lekovi nisu mogli uzimati ili kupovati bez recepta, bi možda u ovom trenutku bio način rešenja. Jer mi stalno pričamo o uzrocima. Nikako da ponudimo rešenje. U ovakvoj situaciji kada vi možete taj lek da kupite bukvalno bez saveta lekara, bez preporuke lekara, kada niste svesni posledica tog leka, a čini vam se da to rešenje svih vaših problema, naravno da ćete pribegnuti tome. Međutim, i vi medija, mi kao struka mislim da moramo da budemo vrlo jasni, vrlo koncizni, precizni i pre svega iskreni. Doktore, hvala vam mnogo. Još ćemo pričati o ovoj temi, vama bitna tema. Hvala mnogo što ste danas bili. Hvala vam na pozivu.